Vujića Vujketa sve počinje i završava sa mirisom i ukusom. Sa prvim zalogajem koji te vrati kući, čak i kada si daleko. Posle 20 godina u kuhinji izlazi napolje. Počinje da luta, da traži, da ponovo oseti. Putovaće, probaće, kuvaće. U srcu Srbije nalazi se čarobna, pitoma i lekovita planina, Goč. Planina čije su šume gotovo netaknute, gde još uvek možeš da osetiš kako čovek i priroda dišu istim ritmom. Svaki izvor, svako drvo, podsjeća da je sve što nam treba već tu, pod našim nogama. Na mestu zvanom Gvostac nalazi se jezero Selište, mirno kao ogledalo koje čuva sve boje Goča. A duboko u šumama, staro rimsko groblje svedoči o vremenima kada su ljudi ovde tražili i topili gvožđe. Ali verujemo da su kao i mi našli nešto mnogo vrednije. Naš vodič kroz ukuse i prirodu Goča je šef kuhinje, Ivan Milošević. Sa njim počinje naša gočka avantura. Dobar dan. Dobar dan. Vujke Putevi ukusa. Ja sam Ivan, šef kuhinje hotela Tonanti. Dobrodošli. Gledaj, nema lepše kad te dočekao kolega iz kuhinje, pogotovo šef kuhinje. A da? Znači mogu odmah da pređem na stvar. Naravno. Najviše smo stigli da te pitamo kako uspevaš da spojiš tradicionalne ukuse, nacionalnu kuhinju sa luksuzom hotela. Kako to? Kako izvodiš tu prezentaciju? Šta se dešava? Je lako ili je teško? Biće mi drago da vam objasnim, možemo poći do našeg restorana pa ćemo... Možemo, pa da vidimo. Uz kaficu. To. U restoranu smo Koznik, je li tako? Tako je. Deo hotelske ponude isto hotela Tonanti. Tako je, u sastavu hotela Tonanti. Odakle ime? Naziv Koznik potiče od tvrđave koje se nalazi na obrancima planine Kopaonik. Naziv Koznik je prvi put pomenut u 14. veku, tako da smo potrebili za naš restoran. A kaži mi, tvrđava može da se obiđe, ili kao Maglić ili... Tvrđava može da se obiđe, nije puno daleko odavde, tako da svako ko dođe u banju može da ode do... Mi ćemo možda obići, ako ne dićemo dron pa će snimati iz vazduha, kod da smo bili. Super. Ništa, ajmo mi sa tvrđave nazad u kuhinju, to je bitnije. Vratimo se, ćemo tvrđavu. Da vidimo sad kako rešavaš taj spoj, da ne kažemo fusion, već i malo otrca. Pa tako je, da. Pa vidite, mi kod nas u hotelu obično se trudimo da održimo, ne kažemo, taj duh tradicije i malte ne sva jela koja pripremamo radimo po nekom starinskom tradicionalnom načinu, a sam servis, da kažemo, pratimo trendove i trudimo se da to bude što modernije. Recimo jedno od jela koje spaja hotel Tonanti sa Vrnjačkom banjom i sa našom planinom Goč je rižota sa divljim pečurkama sa Goča. Ja jako puno volim prirodu, volim šetnju po Goču, samim tim to mi daje neku, kažemo, inspiraciju da prebacim, tako je. Dosta te inspiriše priroda i... Prebacujemo to u kuhinju, a samim tim naši gosti imaju prilike da probaju ta jela koja su, da kažemo, nastala tu negde po prirodi, po šumi. Mi ćemo sad kuvati u prirodi. Kao kolega ribolovac i kuvar i čovjek koji voli prirodu, ja te zovem sad da nam se pridružiš. Treba mi pomoć u principu. Hvala na pozivu, spreman sam. Evo, završavam ubrzo, tako da popijemo kafu i to je to. I idem. Pokraj jezera, dok oštar vetar miriše na bor, spremamo sarmice u raštanu, gočku pastrmku i palačinke sa domaćim džemom od malina. To su ukusi koji najbolje oslikavaju gastronomiju Goča. Stigli smo na selište i krećemo sa kuvanjem. Ti, Ivane, kuvaj, ja ću da ti delim savjeti sa strane. Konačno sam dobio pomoć, do sad nisam imao ni u jednoj emisiji. Važi. Evo, sve ti je tu, meni je ovde fotelja i kad zapne ti zovi. Imamo dogovor.
Biće problem malo da plane po ovom vetru. Ali dobro, evo već kreće. Uspeće. Znaš kako mi kad smo bili klinici, kažu, kome ne uspe vatra iz prve, nije mu se Keva obradovao. Evo, meni neće. Voda je prokuvala, Ivan je isecko povrće, sad ćemo da izblanšamo raštan, malo ćemo da se još nađemo ono štapa i kanapa kako ide. Evo, to je to. On se ne blanšira dugo, znači možda minut je sasvim dovoljno, samo da omekne da možemo da ga uroljamo u sarmicu. Vrnci, naselje smešteno između Goča i Zapadne Morave. Odlazimo kod Svetlane u udruženje žena Zlatne niti. Ovde učimo kako se tradicija ne samo čuva, već i prenosi. Radionicu vidim da se radi svašta nešto. A ako možete vi da mi kažete šta tačno radite? Zahvaljujući porodici što nam je odobrila da otvorimo ovu radionicu, imam suprugu, imamo 3 razvoja, jedan je mali, to je za decu koja su ometena u razvoju, jer njihove koncentracije ne mogu biti gore dole, pa im je sve usmereno na gornjoj površini. Ostali razvoji su nam veći, jedan od 10 papuča, drugi je od 6, a zašto to tako kažem? Zato što imamo prostranost veću da možemo da tkamo i staze i ćilime i odevne predmete i mnogo toga šala i mnogo toga. Između ostalog imamo predivne 2 mašine za šivenje, 2 za zlatovez, uključujemo malo, čuvamo tradiciju od naših baka i prabaka u tom pletenju, štrikanju, tkanju, vezu i zlatovezu, ali malo i modernizujemo ovo sve jer vreme nosi svoje, a decu treba ipak pripremiti na ono što je naše, što je tradicionalno, što je nezaboravno i verujte da god odemo uvek prepoznamo ono što je naše. A jel prepoznaju deca? Jel se interesuju? Pa, zadržite im pažnju, s obzirom da sad je pažnja samo na... Bili smo na jednoj obuci gde smo imali predavanja i za decu iz dijaspore kako sačuvati, šta će oni poneti odavde iz Srbije u svoje mesto gde su im roditelji otišli, a naša su deca srpska. Bilo je tajac, slušali su u svim oblastima, verujte da me je podsjetilo na moje detinjstvo, na moj rad, na prvu iglu, na prvi vez, na prvo heklanje. Jel vam se desilo nekad da vas neko svojom hranom, to kad ste koli, vrati u detinjstvo? Da ostavite taj isti ukus? Jednostavno da vam se vrate slike iz detinjstva? Je li moguće? Moguće, Boga mi i tekako. Bila sam u posjeti kod jedne moje drugarice, a njena je baka još i za vreme Austro-Ugarske ovdje živjela. Poreklo je u stvari, starosedeoci su u Sremu i kad je pošla i ponela supu, knedla mi je tu stala. Bože, rekao, ovo je supa mog detinjstva. To miriše. M povrće nije prskano, rezanci domaći, a ona supa se žuti kao dukat.
kad je došao kolač, odnosno deser, sam onaj miris, kao da ga vetrić nanosi, toliko me podsjetio na detinjstvo da sam, verujte mi, suzem i sad bi mogla da plačem, same mi pošle, jer nikada, tad nije bilo svaki dan kolač, šlag, pa nanesi, nije bilo samo četvrtkom i nedeljom, po parče mesa, dalje to mama uspela nekad krofnu, nekad štrudlu, ali ono što je ta moja drugarica iznela, to je bilo, verujte da me vratilo, meni je 71 godina, u moje detinjstvo kada ovoliko pamtim šta je kolač koji i danas pravim, ali nekako ne mogu da potrefim kao što je tad bilo kad je naša duša bila željna svega. Izlošili smo raštan. Sad ćemo da ostavimo kotlić, mast. Kako voliš da kužiš više, mast ili ulje? Samo svinjska mast. Samo svinjska mast. Svinjska mast, to je. Jel imate ovdje od Mongolica? Nemamo. Zato sam doneo ja od Mongolica iz Vojvodine. Nabavit ćemo. Sad ćemo da ubacimo povrće, malo propržimo na masti, znaš sve i sam. Znaš. Aj ti kreni, idem ja da odmorim malo. Onda ću ja mast. Sad ćemo da smotamo raštan u kotlić pa na vatru. Dogovoreno. Mitrovo polje, bogato raznovrsnim biljnim i životinskim svetom. Upravo ovde odlazimo do jednog ribnjaka, gde od vlasnika saznajemo više o tradiciji gajenja pastrmke na Goču. Evo nas na Goču, restoran i ribnjak Lovac. Kod našeg domaćina. Lovac Beli. Lovac Beli. Da. Videli smo dole šta je ulovljeno sa restoran. Kad sam istraživao šta se kuva i jede na Goču, znači prvo što mi je svako rekao, pastrnka. Jeste, pastrnka je ovdje u našem kraju, znači broj 1, jer u drugim restoranima može da probati jedno i drugo, ovdje uvek sveža pastrnka, što se kaže, imamo naš ribnjak, inače pastrnka se ovdje jede u ovom kraju sigurno preko 45 do 50 godina, jer imao je ovdje stari ribnjak koji je imao svoje mrestilište i sve, to je ogroman ribnjak bio, bilo je više vode i svega. Inače imamo još niz reku, par ribnjaka, imamo još 4 ribnjaka niz reku, znači ribnjak Lovac Beli, znači postoji nekih 7-8 godina, znači mi se aktivno bavimo, jer pošto lepo spremamo, znači i morali smo da napravimo lepo i da je odgajite. I da je odgajimo, pošto je čista voda,
Nazvali smo je Gočka pastramka zato što ova rečica Zagraža ide sa Goča. Pastramka direktno iz ribnjaka, je tako, stazom i pravo gore u restoran. Da, ovdje se uhvati, očisti i onda pravo u restoran. Sada ima uslova, ako hoćete da upecate sami ovdje, znači ima pecaljke tamo. Znači mogu sam svoju ribu koju hoće koju hoćeš to upecaš. Ako mi se ne sviđa, mogu da je vratim. Da je vratiš, a što upecaš to jedeš, jeste. Znači, inače, kad upecamo pastramku, mi tamo ovdje očistimo, tamo je spremamo na domaći način, naš restoran, znači starinski način, usoli se, onda usoljena pastramka se valja u projino brašno i pšenično, tu se ubaca malo aleve, paprike, začina, znači, i idemo na specijalne plekove, na vrlo malo ulja, znači baš na domaći način. Kao na ploču, da kao kažem. na talandari. To je slično, znači nema bolje. Neki više vole roštilj, ali nikad ne može da bude sočna pastramka kao na roštilju. Znači to tvrdi moralno i materijalno. Jer pastramku spremam, ja 37 godina se bavim, ranije sam držao restoranu, dole isto spremali na tepsije i uvek su gosti bili zadovoljni. Znači recept je star bukvalno koliko i tradicija ovih ribnjaka, da kažem. Bar moj recept je koliko se ja bavim gostiteljstvom, znači privatno, to je 38 godina. Znači taj recept ne menjam. Mi ćemo da spremimo isto pastramku. Samo gore ćemo biti na jezeru Selište, tamo imamo mesto gdje ćemo da pripremamo. Da, znam. Nećemo po tvom receptu. Svaka čast. Uslovi su takvi, diktiraju kako moramo. Mi ćemo je ovako klasika na roštilju i onako dosta marinade belog luka, maslinovog ulja. Godinama pečem pastramku, dobro da užarite roštilj. Vatar da bude. Nećemo sami da upecamo. Uzet ćemo tebe jedno, 2-3 pastramke bez pecanja. A drugi put dolazimo na pecanje. Dogovoreno. I na klop. Dogovoreno, da ste mi živi zdali. Odo smo dalje na kuvanje, pa se vidimo. Važi. Beli luk gotov, peršun gotov za marinadu za našu gočku pastramku. I maslinovo ulje, naravno. Sve je spremno. Sad čistimo pastramku ovu koju smo dobili na Goču iz ribnjaka. Već su lepo porumenili. Slušajte zvuk. Prava hrskava gočka. Novo selo. Ovde idemo u goste domaćici Jeli, koja nam otkriva kako se u ovom kraju priprema zimnica. Evo nas u Novom selu, kod domaćice Jele, specijaliste za zimnicu, a inače i moje koleginice. I kuvarstvo. To nismo znali, i kuvarstvo. Zimnica, pretpostavljam, sprema se na tradicionalan način. Da.
Video sam starinski. gorionik na polju, Da, video sam smoku u dvorištu. da. Povrće, Sve iz domaće. bašte, neprskano, nešto iz plastenika, nešto iz bašte. Sve je, peče se, paprika se peče, ljušti, sve radim sama, meljem i isto na gorionik napolju kuvam. se kuva u... Napolju se Te su kuva. šerpe tučane, majlirane, kako? Prohrom. Prohrom. Prohrom je šerpa, imam mešaonu, imam sve što treba. Jel više voliš da spremaš ovaj slatki deo ili kiseli deo zimnice? Pa i isto mi je, krenem od smokve, krećem u suštini od maslačka. Prvo pravim med od maslačka, Aha, videli smo to. Da. pa posle kad stignem ja idem bor berem, pa med od bora, pa onda krećem lubenicu, slatko od lubenice, slatko od dinje, pa onda stiže paprika. Kad smokva ne završim smokvu, ali stiže mi paprika i onda krećem sa pečenjem paprike, ajvare, tegle, peče se i za zamrzivače kome treba i ajvar pečem, papriku ljuštim, kuvam sve tradicionalno na stari način. Za dezert spremamo palačinke, punit ćemo ih džemom od malina, što je tradicija na Goču, a i u celoj Srbiji. Sad najslađi deo snimanja. Turi mas na tiganj, pa pičimo. Opa. Da završimo sarmicu i ribu. Na sarmicu ćemo da stavimo kajmak. Ja inače spremam, u stvari u ovom kraju znam da se jede s kiselim mlekom, tako se služi. Obavezno. Ali ovde, zbog oštre klime, malo da zamastim. Neće da škodi. Pa, to ti kaže. Malo holesterola nije nikom na udiru. I ribu ćemo marinada, ovo, klasika je tako. Tako je. A, to. Tako je. Maslinovo ulje, beli luk, peš. Slobodno malo više. Moj. Ne žalim. I mislim mi imamo sve spremno. Slikali smo, da se zna da smo jeli. To je bitno. I sad proba. Odakle krećemo? Kolega Vujka, ja ću rukama. Ja ću od palačinki da krenem. Rukama u sarmicu. O, rukama kako. U prirodi red je ovako. Miriše divno. Odlično. Ovako s kajmakom još bolje nego s kiselim mlekom. Nisam odavno jeo bolje. Nema lepše nego prstima. Savršeno. Kad je sveža, nema bolje.
Mnogo je lakše da se kuva kad imate pomoć, pogotovo u prirodi. Inače ne bi stigli sve ovo da odradimo. Sad idem da uživam u slatkiše, Ivanov recept, prijatno. Ukus pastrmke kraj jezera, miris bora posle kiše, osmeh domaćice koja te nudi džemom od malina. To je Goč. Planina koja ne želi da te impresionira, već da te umiri. Osjećaj koji ostaje zauvek, kao tihi eho prirode duboko u nama.